veštica, veštica, to je prava veštica, 3x6, za nju je srećan broj. Karijeru lepe i kontroverzne Ksenije Pajčin u prošloj godini obeležila je pesma Pice za koju je nedavno osvojila nagradu Beogradski pobednik. Popularna Ksenđa kaže da joj nagrada nije bila u prvom planu. Pa ne, meni je ovo bilo skroz simpatično da prosto pružim nastup i da ja sebi jednim četvrtkom koji je neradni dam sebi jedan dobar nastup, tako da je meni to više poenta bila, a ne neka nagrada. Stavljam je na 100 stepeni, vrela je ko krv po meni, ako pravo dugme stisneš, šta ću ti je da je grizeš. Ono što u poslednje vreme izaziva različita mišljenja i komentare kod publike kada je Ksenija u pitanju je njena saradnja sa Indirom Radić, sa kojim je snimila duetsku pesmu Hajde sestra. Drago mi je što me Indira zvala za takvu pesmu, pošto sam ja čuvena po dvosmislenim pesmama i kapiram da je to od jednih najboljih stvari koje se desilo tako uklopljena, da je toliko ekstremna, a da je uspela. Dosta negativnih natpisa u štampi se pojavilo povodom pesme Hajde sestra, a Ksenija smatra da su to gnusne stvari i da to pišu besni ljudi. Znaš ono koji sedi kao, odvratni su, moka mi je, znaš kao, ne kapiram da verovatno nemaju šta da rade u životu, pa moraju da komentarišu, ali ovi koji treba da komentarišu i koji su nam deo posla i ciljna grupa, to kao što sam rekla za neku stvar, kažem izvini, nije mi to ciljna grupa. Oni to komentarišu super i kao to, jake žene, to je cela fora. Inače, Ksenija sebe smatra izuzetno privlačnom osobom za medije. Dovoljno se pojavim da kažem 3 reči, ja sam već nešto zanimljiva, ne znam zbog čega. Možda sam karizmatična.